Pa gospođica puši cigaretu, razumeš, i bolje kurac da dođe. Je li moguće ovo? Ti možda dođeš ovdje, završiš, šta imam, bre? Možda me poštuješ toliko, pičku materinu. Koji ti kurac pušiš, jebala te cigara? Sam ušla u pušionu. Puše me sad. Ne, nego što sam ja krenuo da pričam, znaš? Po hiljaditi put pokazuješ poštovanje. Da, evo, ovo imam da kažem još. Ja, da me, znači, krivo ne shvatite, ja ću obaviti još jedan razgovor s njom, verovatno posle emisije. Reću sve što imam, ona meni takođe. Posle toga će nam biti komunikacija svedena na minimum, na te neke najosnovnije stvari koje svako ko cirkuliše kroz kuću komunicira jedno s drugim. Smatram da ona mene generalno nije poštovala uopšte, smatram da nije pokazala ljubav prema meni uopšte, ali u posljednjem ulasku u vezu počela je da menja neke stvari i počela je da mi pokazuje to. Samo zbog toga ja ću dati šansu ovome i zbog svojih emocija prema njoj. Mislim da je... A se ti slažeš s tim svim što sam ja rekao? To je to. Okay. Naravno da će biti preteško, ali ako je to prava ljubav, da, onda dva i pol mjeseca je onda kurac da se izdrži. Gde zove se? Zola dođi. Samo bih pozdravio moju porodicu i postao moju najveću.